Ja sam pristala da budem kandidatkinja ispred ove koalicije zato što to jesu zaista ljudi koje poznajem sa ulica, iz aktivizma, gde se borimo i borili smo se i nastavit ćemo da se borimo za ljudska prava, za našu zemlju, za vazduh i vodu, naravno, za sve one vrednosti koje su nam trenutno oduzete ili značajno narušene. Dakle, mislim da moramo da se vratimo u taj jedan okvir civilizacije i civilizacijskih vrednosti. Jako je važno da u tome uspemo, a ovo su ljudi koji prosto zajedno mogu to da urade. Dakle, ovo jeste jedna grupa ljudi vrlo vrednih, beskompromisnih boraca za ove vrednosti koje će nas voditi u budućnost, a nećemo tapkati u mesto kao što to činimo već decenijama u nas. Dakle, moramo da krenemo napred i to može jedino sa nekorumpiranim, beskompromisnim borcima za pravdu, za malog čoveka, za svakog ko treba ovde da živi dostojanstveno. Mi jesmo jedna takva grupa. Nadam se da će nas veliki broj ljudi u Srbiji prepoznati kao takvu jednu grupu i da ćemo imati mogućnosti da značajno menjamo politiku ove države koja treba da bude za čoveka, za ljude, jer sada nemamo politiku koja je za ljude, imamo politiku za krupni kapital, za pojedince koji treba na naš račun da se obogate i to mora da prestane. Dakle, borimo se za vrednosti za svakog pojedinca koji treba da živi dostojanstveno u ovoj našoj lepoj zemlji.